Dobar dan svima i srećan vam dan žena. Srećan 8. mart svim divnim damama koje nas redovno prate iz dana u dan. Ja vam želim eto da vaši muškarci, bilo da su to partneri emotivni ili deca ili kolege na poslu, da na današnji dan budu predivni prema vama, a onda i svakog sledećeg dana. Žene moje drage, srećan vam 8. mart. To je za mene? Jel jeste? Rekli ste da ima neko iznenađenje, pa jedino što vidim neobično ovde, to je ovo. Otvori. Da otvorim. Ja, kako beše ide ono? Sjećate se? Ja što ste slatke? Otvori. Čekaj. Marina. Volete Tamara i Marina. Pa i ja vas. Ali stvarno, nije i šale. Što je lepo imati ovakvu ekipu, blago meni. Ovo su nešto smislile. Izvinite, Marina i Tamara, odakle da krenem? Mhm. To je poklon, jel? Šta su ovo? Ovo samo one. Ovo je... Gledajte vi. U kom trenutku ću doći do nečega? Kakav zanimljiv poklon. Sve mi je sve jedno što je unutra. Ovo bi se zabavno. Pa ne, eto ideje kako možete da nekog obradujete za 8. mart ili bilo koji drugi dan. Dok dođe do poklona. Ima da. Da se obraduje šta god da je unutra. Je li ovo opet skrivena kamera ili... Jaoj, valjda nije lomljivo. Nije, evo, stigla sam do dela poklona. E, baš vam hvala, mogu je Karmin neki. Ali ajde, neka vam bude. Pridrži, molim te. Dobro, ima još. Znači, to tako traje i traje. I odmotavate poklon. Ali dobro, iznenađenje onda nekako se prolongira, pa ste... Nema ono, pocepali ste papir i gotovo. Šta će mi još jedna ova varijača, vidi? Kako me ljudi vide, a? To jest ove moje dve. Dobro, ovde ćemo staviti... Ou, zapetljala sam se. Ne, moram da priznam da jeste zabavno. Samo ne znam, hoćemo... Ej, evo poklona. Ove su lepe bombone, može, može. Taman da se zasladim dok dođem do kraja. Treba će mi energija. Čarapa. E pa hvala, znam da ću dobiti drugu. Da vidimo dalje šta sam dobila. Papuče! Ej, papuče mi trebaju! Vidi što ste dobre! Jedna papuča. Pa dobro, ali čekajte, jedna po jedna. Ne možemo sve odjednom. Jao, koliko lepih poklona. Opet bombone. Ovo mi je najslađi deo u stvari. Evo druge papuče. Dakle, nisam dobila samo jednu. Lakše, lakše. Ja da pa... A, lakše. Lakše. Jan. Joj, šta ste vi meni ovde sve spakovale? Ha, neseser. To je lijepo. Za četkicu, tako tu.
I da vidimo, stigla sam do kraja, još bombona! I opa, još jedna čar, ali ovo nije iste, nešto se promašili. Ovo je ljuta papričica. Dobro, da vidimo dalje. Kakva dobra fora. A, tu mi je druga čaša, evo. A, i čaša sa bombonama, naravno. Svako jutro kad budem bila čaj, mislit ću na Marinu i Tamaru. Tako, i... Napao me celofan sa svih strana. Evo i druge čarapice. A druga čarapica... I Erik Fromm, umeće ljubavi. Jao, lepo. I moram da priznam da mi je u raznim selidbama negdje, nažalost, ostala, tako da hvala vam što je ponovo imam. I na ovako divnim poklonima. E, ljudi, ako ne znate kako spakovati poklon nekome i kako iznenaditi nekoga, a da traje, Marina i Tamara su vam pokazale. Hvala, žene moje.